I pozdrav svima danas pokazati kako ćete overclockovati procesor na vašem mobitelu. Znači tu, zato ćemo program slušati ovaj buffer, evo kako zove program kratko. Sad nekada snimamo klip i treba uskoro da izađe. Znači da odmah da znate treba ruta. Da. Ok. Onako. Update nebitno izašao. Znači za nek treba root, tako da ne možete ono da znam da sam pa sve program neće dati ako nemate root. I određen kernel instaliran telefon, tako da idemo CPU. Mene i samo ovdje povećate. Možete u minimalnu frekvenciju, ali to ne diramo što je na početku. Ili da malo brže raditi. Ali vas bi sve posjetica da vas će s telefon brže igrati. Me se desilo, dešavalo na prošlom ROM-u, da mi kamera usporava, znači nisam mogli normalno video snimiti, jedino kad sam smanio frekvenciju, ovaj CPU. Onda te bih moglo, i ona je ostalo brzo, i brže će nas daži batirati, što je potpuno logički. Sad ona, ovo će vam se nas opaliti, znači kad se upali telefon sam pri startu, ovo će vam se nas opaliti, tako da znate da će vam biti nas upaljen, znači možete u svakom trenutku to kad mi je vaš telefon upaljen, da overclockujete procesor i tako dalje, da smanjete, povećavati će vam cilj, znači na koliko vam je maksimum, toliko li možete štini, ne možete preko maksimum ići. Tako da, sve tog lipa do sljede. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, bacite koment ako imate neku ideju za klip. Ili ako vam mogu pomoći, a ne znate šta vam je problem. Oko programa, nebitno već čega. I ne zaboravite da me zapratite na Instagramu Rijadone Trca Hamzić. I to je to, sljedeće gledanje.